A onda ću ga ja zvat, nek ne reže. Jel došao? Evo, zvat ću ja njega da ne reže. Znači, nemaš novaca, ne mogu zvat da reže. A onda mu reci, nek ne reže. Nek dođe, skuhaj kavu, Mile, popi kavu, nemoj rezat do drugog, i reci mu tako, do drugog tjedna. Znači, nemaš, ne reže. Ja sam Koresa zvao. Kaže, Kores, ko je tebi rekao da si na redu? Ja kažem, pravio sam u 8. mjesecu. Kaže on, sada su dobili ljudi iz 7. mjeseca, dobit ćeš za mjesec i po dva. Znači, idi ti u općinu, uzmi si sada ako ćeš. Znači, nemoj mi više to govorit. Kad čovjek dođe, ako dođe rezat, reci mu, Mile, popi kavu, nemoj rezat, nemam ti zaplatit. Znači, nemoj me dovoditi u neugodnosti. Neće mi čovjek više nikad rezat. Znači, reci mu, nemoj mi rezat, nemam ti ni jednu kunu. Eto, kraj priče. Nijakaj u pičku majstora. E, sam ja dogovorio sa majstorom. Da, dogovorio sam da dođem.